Iz raznih razloga mnoga deca ne odrastaju sa roditeljima. Staranje o njima nije samo zbrinjavanje. Potrebni su i ljubav, i srpljenje, razumevanje. Već tri godine deca bez roditeljskog staranja su u novom renoviranom objektu prihvatilišta za decu. Daniela Stajković, direktorka prihvatilišta za decu Beograda, je naša gošća. Dobro jutro. Dobro jutro. Koliko je deca u prihvatilištu? Na našu veliku radost, s obzirom da je težak period kao i za svih i za prihvatilišta, deca iz prihvatilišta su krenula u svoje porodice na hraniteljstvo, tako da u ovom trenutku 24 deca je na smeštaju i onako popriličan broj koji je bio otišao je na bezbrižnija, sigurnija i nadamo se mnogo lepša mesta za njihovo odrastanje kojih su godina kod vas mogu da ostanu do 18. Jeste, deca koju mi smeštamo jesu deca na uzrastu od 7 do 18 godina, dečaci i devojčice, svi oni kojima je potrebna hitna, urgentna i kratkotrajna briga, dolaze u prihvatilište i tu su do svog punoletstva i nakon toga odlaze, kažem negde gde bi trebao njihov razvoj da ide u najboljem mogućem smeru. Počelo je hladno vreme. Kako grejanje imate? Mi smo na centralnom grejanju i naravno pre tri godine prihvatili što je dobilo jednu veliku primenjenu zgradu koja je prilagođena svim potrebama dece, tako da uslovi u kojima se mi sada nalazimo su na visokom nivou i sve ono što je potrebno, pa i grejanje nam je potpuno onako normalno i dovoljno. Šta vam još treba? Malo pre ste rekli. Ljubav, razumevanje, podrška, prisustvo najzad posle dve godine, jedne ozbiljne izolacije, druženje, dolazak nekih kumanih ljudi, ljudi dobre volje, naših drugara, dece koja bi se družila, je sasvim dovoljno. Sve ostalo grad Beograd obezbeđuje za decu prihvatilišta. A šta kažu deca? Da li su u bilo kakvom kontaktu sa svojim roditeljima? Jesu. Mi se stvarno trudimo da sva naša deca koja imaju priliku da imaju i ole očuvane kontakte sa svojim srodnicima, sa porodicom, sa svojim prijateljima iz sredine u kojoj su došli, ostaju sa njima u kontaktu, posećuju se, druže se i naravno ne zaboravljaju ni ko su, ni šta su, ni odakle su došli trudimo se da zaborave ono što im se desilo u životu, a na što možda nisu bili spremni i nije trebalo da im se desi, a sve ostalo oni uređuju sami svojim zdravim kapacitetima. Da li idu redovno u školu? Da. Mi se trudimo da svu našu decu uključimo u redovno školovanje i to naša deca i tekako umeju da prepoznaju s obzirom da mi u prvom trenutku kada se deca smeštaju kod nas mnogo više verujemo u njih nego oni sami u sebe vremenom oni nama vraćaju rezultate tako da vrlo često Čak i ove godine imali smo dečaka koji je bio džak generacije, što je za nas jako veliki uspeh. Kako reaguju na prihvatilište? Da li, da li bodre je? jedne i druge? E, ono što je važno, dolazak u prihvatilište nije ni malo lak. Iz koje oni, situacije iz kojih oni dolaze su vrlo teške, rizične i e, institucija nikada nije nešto što bi trebalo da bude izbor. Ali usluga koju prihvatilište nudi, a to je kratkotrajno, urgentno i bezbedno zbrinjavanje jeste nešto što deca umeju vrlo brzo nakon dolaska u prihvatilište da prepoznaju. Oni e, postaju naši saradnici u svom prosto periodu povratka na neke njihove zdravije modele i funkcionisanja i odrastanja i razumevanja živo, života. A da li bodre jedni druge? Da. Onoliko koliko mi možemo da bodrimo njih, oni bodre jedni druge, a naravno bodre i nas kada međusobno imamo sumnju u to koliki su i naši kapaciteti da im pomognemo, a i njihovi da prime pomoć koju mi njima nudimo. Gde deca provode praznike, raspust? U zavisnosti od toga koga deca imaju, trudimo se da deca sve praznike provedu prvenstveno u svom nekom matičnom okruženju iz koga su došli sa svojim srodnicima, ali ukoliko to nije moguće, ljudi koji rade u prihvatilištu se maksimalno trude da praznici koji će oni provesti u našoj ustanovi budu što lepši, što veseliji, što kreativniji i naravno onakvi kakvi bi oni želeli da im praznici budu. I upravo kada govorimo o tome, da li i kako građani mogu da uh, pomognu bliže da se praznici, da je Nova godina, Božić, da li možemo da spremamo neke paketiće? E, može, naravno. Mere su malo relaksiranije. Možemo da prosto komuniciramo sa našim komšijama, sa našim prosto prijateljima, donatorima, ljudima koji nas prate pred sve ove godine koje su i za nas prihvatili što će u februaru proslaviti 65 godina postojanja. To i nije tako malo. I ono što je negde važno, mi u svakom mesecu imamo po neku akciju aktivnost sa našim školskim drugarima, sa našim prijateljima koji se druže sa nama i naravno sa ljudima ljudima koji organizuju a, i razne manifestacije kako bi prikupili prosto i poklončiće, a i naravno dali deci na značaju u ovim prazničnim prosto danima kada je i darivanje, i pomoć, i podrška, pažnja, ljubav, razumevanje a, ono što najviše treba jednom mladom čoveku i malom biću. Gospodin Stajković, mnogo vam hvala na razgovoru. Hvala i vama na pozivu. Gorsi trening programa bila je Daniela Stajković, direktorka prihvatilišta za decu Beograda.